Ja sam pre samo, bilo su dve iste kante, se nadam da ste uručka. Napolim kante isto i odiš. Ima napolim. Letenje, već, napraviš liđu. Ja, Šta radi bil isto? Radi uže, buci do brade i diži lakno, što diži lakno. Uže. I nemoj da spuštaš do kraja, nikad do kraja, da se opusti ruke. Što ako spuštiš samo, tamo da ti ispre ruke, te do vrati. Hop, da nema odmora više. Da ti ugodno. Čekaj, daj se saglasimo, pošto je brezo je mogao. Ja već idem, ja ne dubim. Sam radi ovo pa to. Ovo se nema postavljeno. Da, to, letenje pa onda... Ali radimo opravo sprud. Dobro, još ne saglasim. Ali ovo uvaci tamo onda s tobom. Znači, sad je ovo radim ovo i ti to, tako? Da, samo s toga radim.